I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u moj novi video na kanalu. Ja sam Luka i ljudi, u današnjem klipu radimo pokušaj da se ne nasmeješ challenge, ali nećemo raditi običan challenge, već ćemo raditi challenge da ako se nasmejem moram da uzmem kašiku kafe. Evo, unutra je kafa, sad vi to dobro ne vidite, tako da ću ja da... Evo je kašika inače. Evo, palo mi je na trenutku, jebem se, usta sam. Tako da to ćemo tu da vratimo. Imamo vodu za svaki slučaj. Inače, uvešću serijal da ćete vi meni da pišete razne izazove, tako da, to je to. Idemo sad na video, evo mi ga ovde telefon drugi gde ću da pustim to, tako da idemo. Brate, ovo je seljačina, klasična. Okej, za sad mi ništa nije smešno. Ništa mi nije smešno. Oko da koliko svinju. Čekajte sad, čekajte. Gledaj. A ne, čoveče, ne smeja se se, fuck you bitch. Tako da, onda moram da prižem ovu stolicu moju. Hej, ja ću znati ljudi malo, zato što, ono, kafa nije zdrava, bre, pijem za materija. Ne, to dovoljno. Dovoljno. Dovoljno, ko govno. Ko govno mi se prikače, okej, to ću i da uspijem, toliko. I da, završit ćemo i challenge ovde. Klip traje 2 minuta. Šali smo. Gde moram samo da... Okej. Okej, sad... Idemo. 3... 4... Okej, gde mi je voda? Ljudi, ovo uopšte nije zdravo. Evo je voda. Gledajte, ja sam mladna na sliku, čovječe. Ja sam poznat. 3... Ljudi, izvinite, ja moram da već sad. Okej, ljudi, evo me u... Puh, evo me već, evo. Bukalo, ovo je bilo najgore, a što? Puh. Okej. Znači, završili smo. Izvinite, što su pozne vidje ovo. Tako da, ljudi, šta vam kažem, ajde da ne budemo brati seljaci da završavam u WC klip, tako da vidimo se tamo i da smo počeli. Znači, ljudi, kao što vidite, ovo je moj fon, ovo je novi Honor. Malo sam se baterija furao na njega, tako da idemo bre. Inače, ljudi, evo kako to izgleda od prilike gde ja snimam. Znači, imam tu malo klupicu, nemam knjigi, snimam ovu gore kao Night Sky. Tako da tu snimamo i ajde, idemo da završimo video. Okej, ljudi, znači, završili smo ovaj challenge. Klip nije nešto dugo, treba 2-3 minuta, ne znam, 4 možda. Znači, videli ste mi u WC-u, brate, kako se ispremam, bako te vas ne crknem od kafu. Šeps. Tako da, ako vam se ovaj klip svidio, bacite like, pretplatite se na kanal i... Shareujte ovaj video, tako da, to je to i...